Ja ne znam sad da li je to generalno bilo neko zlatno doba. Mislim da prema prošlosti uvek imamo jedan malo nostalgičan odnos, ali ona je svakako bila osoba koja je unela jedan potpuno novi duh, ne samo u pozorište, nego u kulturu uopšte. Ona je u tadašnju Jugoslaviju, koja je pripadala jednom istočnom bloku, zapravo dovela potpuno pozorište koje nije mogla da uopšte se zamisli da je došlo iza gvozdene zavese. I takođe je onda u Beogradu vodili pozorišta iz Rusije, iz svih tih zemalja, odakle jednostavno jako je bilo teško da neko pozorište uopšte gostuju negde u inostranstvu. Tako da Jugoslavija je bila neka sredina u kojoj su se sastajale zapadno, istočno pozorište. I zato je to bilo vreme nekog optimizma, bilo je vreme nekog nadanja da će stvari ići samo na bolje, da će biti sve bolje i bolje. I da je to neka linija koja se nikad neće prekinuti.